Čast mi je ispred Balkanske mreže muzeja da čestitam našoj članici Muzeju Smederevu 70 godina postojanja. Već 2013. mi smo ostvarili saradnju tako što je muzej napravio virtualnu šetnju kroz Smederevsku tvrđavu. Dragi kolege, puno sreće u budućem radu i jedva čekam da se ponovo sretnemo na nekoj prekrasnoj konferenciji.